Сигурен горе стане него што очекивало. Али јунаци се показува каде е тешко. И ми треба сви да се поклонимо човек, кажемо велика хвала. А не јаш да га нападаме, питамо кои су мотиви. Па знате, люди, нисмо сви ми исти. Некој има мотив да успе, некој се покаже, некој ми изазов да губитка направи да реши проблем. И ми смо успели да 150 милиона узмемо наменски паре од Влада Република Србија, што управо ваша идеја, господин Здравковиќ, била мало пре за болницу. Јас сам до сада 20 пута излазио и говорио због чега е потекло минусу. И све апсолутно прихватао свака одговорност. А кога бате човека кој е храбар, кој е коректен, човек кој е најбори привредник града, луѓе, хајде мало да се окренеме, да се питамо дали имамо толку храбрости. Дали тоа коректно да се ради према човеку кој ми тражимо негови скривени мотиве. Човек кој е у пензија, кој нема разлога. Он је предлагао, још пре годину дана, да девојка која сада је предложена с негове стране буде директор апотеки и буде именована. Она је била вођа промене, односно, фонок штрајка и тако далје. Жена из Властовица, то не значи да нема право да буде директор у Лесковачкој некој фирми. А сам ја рекао, молим вас, живојно, станите да завршимо процес, да склопимо уговоре, да по тим уговорима радимо. Обечено је и таксативно је дато. Феникс Фарм. Исплаћено је 15. децембра прошле године 103 милиона. Одрекли су се камате 50 милиона. Па није лако било преговарати. А при томе запамтите, ни динар нисам дао апотеци као градоначелник, нити сам динар узел од апотеки. Адок, исплаћено потпуности. Вега, 27 милиона. 15.2. добио 8,5 милиона. У 36 рата је 317 хиляда месечно. Па то је заиста символична сума коју можемо да исплатимо свако месеца. Фармологист. Дуг 94 милиона динара. Исплаћено 30 милиона. Звао ме је. Нисам знао господина. Прележе корону. Први пут, после корони, кад изашли из кући, изолација из болнице, дошло у Лесковац. Да се види са мном, каже, чуло сам да си човек од речи и да поштоеш речу. Јуче ме звао и каже, лично сам са властником, већ од данас властник здравља, личан пријател из Лондона, жели да вас упозна, ево ја желим да Николић се презива Макац, да вас упознам. Значи, да верује човек и виде да смо то што се говори сме споштовали. Обечали смо радницима, највећи дел исплаћен. Сви они који су остали исплаћени до задњих динара. Обечали 6 милиона јанвара, 6 милиона фебруара, 6 милиона марта. Исплаћени сви, Гордана, да знаш. И остале 9 месеци, сваки месец по милион динара. До краја текуће године биће сви исплаћени. Луди, ако мислите то баш тако лако што се некој други није прихватио. Ја, Жико, вама кажем. Хвала вам, ја вам се лично покланјам и једно што могу да кажем, велико хвала у моје име, име људи кои вас подржавају, да сте живи, здрави, ви порница и да ставите ваша фирма да буде благословена и велика као што је било до сада. Велико хвала.